Vizija monahinje prepodobne Teodore Carigradske o mitarstvima. U vreme svetog i slavnog prepodobnog oca našeg Vasilija, Novog, 9. vek, velikog čudotvorca i ugodnika Božjeg, darom Duha Svetog, kojim ovaj beše ispunjen još od detinjstva, dešavahu se po njegovim molitvama, Božjom blagodaću, silom i premudrošću, divna i neobična čudesa. Posebno su korisne za opšte spasenje svih ljudi po njegovim svetim i Bogu milim molitvama dve vizije učenika njegovog, Grigorija. Prva je o mitarstvima, carinarnicima duše čovečije, kroz koja ova ima da prođe i da se ispita, te da joj se odredi mesto večnog boravka posle smrti. Druga vizija o strašnom sudu Božjem i onome šta će posle strašnog suda zbiti. O mitarstvima. Mitarstva su neka vrsta carinarnica na koje nailaze duše umrlih ljudi ulazeći ka prestolu nebeskog sudije. Na mitarstvima stoje duhovi zla i traže od svake duše carinu ili otkup za grehe koje je počinila. Ta carina, taj otkup, sastoji se u dobrim delima suprotnim učinjenom grehu. Naziv mitarstva i mitari pozajmljen je od istorije jevrejske. Kod Jevreja mitarima su se nazivala lica određena od Rimljana za skupljanje poreza. Pri tom poslu mitari su upotrebljavali sva moguća sredstva samo da bi što više skupili dažbina. Mitari su stojali kod naročitih carinarnica ili trošarinskih stanica i naplaćivali za prenošenu robu, to jest trošarinu. Te trošarinske stanice nazivale su se mitnice mitarstva. Ovaj naziv hrišćanski pisci su upotrebili i nazvali mitarstvima ona mesta u vazduhu između zemlje i neba na kojima zli dusi zadržavaju duše pokojnika pri njihovom ulazu ka prestolu gospodnjem, istražuju njihove grehe i na taj način nizvedu u ad. Suština učenja o mitarstvima izražena je u reči svetog Kirila Aleksandrijskog 444. godine o ishodu duše. Tamo se kaže: pri razlučenju duše naše sa telom staće pred nas s jedne strane vojska i sile nebeske, s druge vlasti tame, starešine vazdušnih mitarstava, izobličitelji naših dela. Ugledavši ih, duša će zadrhtati i ustreptati, i u toj pometenosti i užasu ona će tražiti sebi zaštitu u anđela Božijih. No i primljena od anđela i pod njihovim okriljem prolazeći vazdušno prostranstvo i ulazeći na visinu, ona će naići na razna mitarstva koja će joj preprečavati put njen u carstvo, zaustavljati i zadržavati njeno stremljenje ka carstvu. Na svakom od ovih mitarstava tražit će se računa za posebne grehe. Svaka strast, svaki greh imaće svoje mitare i istražitelje. Pri tome će biti prisutne i božanske sile i zbor nečistih duhova, i dok će božanske sile iznositi vrline duše, dotle će nečisti dusi izobličavati grehe njene. Iako se duša zbog pobožnog i bogougodnog života svog pokaže dostojna nagrade, uzet će je anđeli i ona će neustrašivo poleteti k carstvu. Ako se pak, naprotiv, pokaže da je ona provodila život u neradu i neuzdržavanju, onda će ona čuti onaj strašni glas: neka se uzme bezbožnik, neka ne vidi slave gospodnje.
Isaija 26,10. Tada će je ostaviti anđeli Božiji i uzet će je strašni demoni i duša, vezana nerazdrešivim uzama, strovaljuje se u tamnice pakla. Prepodobna Teodora Carigradska, hristočežnjiva monahinja i samopregorna poslušnica svetog Vasilija Novog, po smrti javila se Grigoriju, učeniku svetog Vasilija Novog, i opisala mu svih 20 mitarstava kroz koje je duša njena prošla posle razlučenja od tela, dok nije pomoću molitava svetog Vasilija ušla u večni pokoj. Predstavila se 30. decembra 940. godine. Put duše po izlasku iz tela. Delovi iz žitija prepodobnog Vasilija Novog od Ave Justina. Dok smo putovali sa zemlje ka nebu, sretoše nas najprevazdušni dusi prvog mitarstva. Na prvom mitarstvu se istražuju gresi, učinjeni rečima ljudskim, rečima praznim, besmislenim, ružnim, nepromišljenim. I mi odmah zastada smo tamo. I đavoli izneše knjige u kojima behu zapisane sve moje reči koje sam izgovorila od mladosti, sve što sam makad progovorila nepotrebno i glupo, a naročito sve što sam makad ružno govorila, i šale iz mladosti i smeške što je uobičajeno kod mladeži. Videh tamo zapisane sve moje lude reči, nepristojne razgovore, svetovne bezobrazne pesme, neumesne usklike smejanja i kikotanja. I đavoli me optuživahu zbog toga, ukazujući vreme i mesta i lica kada sam, gde i sa kim tašte razgovore vodila i rečima svojim gnevila Boga, a nisam to upisivala sebi u greh, niti ispovedila duhovnom ocu, niti se kajala. Videći to, ja sam ćutala kao nema, nemajući šta da odgovorim zlim dusima, jer su me s pravom optuživali. Samo sam se čudila u sebi kako to oni nisu zaboravili, a prošlo je toliko godina, a ja sam sve to davno zaboravila, da mi je ni kasnije na um padalo nije. A oni mi sve to potanko i podrobno izlagahu kao da sam danas to govorila. I ja se prisećam da je sve to bilo tako, i dok sam ja postiđena ćutala i ujedno drhtala od straha, sveti anđeli koji su me vodili izneše nasuprot tim mojim gresima nešto od mojih kasnijih dobrih dela, nedostatak dopuniše od dara prepodobnog Vasilija, oca mog, te me otkupiše i mi krenu smo na više. I približi smo se drugom mitarstvu, mitarstvu za laž. Na njemu se istražuje svaka lažna reč, a naročito krivokletstva, prazna prizivanja imena gospodnja, lažna svedočenja, neispunjavanje zaveta datih Bogu, netačno ispovedanje svojih grehova i druge slične lažne stvari. Duhovi ovog mitarstva su ljuti, svirepi, uporni i cepidlake. Čim nas zaustaviše, odmah me stadoše podrobno ispitivati i optužiše me za dve stvari. Prvo, ponekad sam slagala u sitnicama, a to nisam upisivala sebi u greh. I drugo, mnogo puta nisam od stida sve tačno ispovedila pred svojim duhovnim ocem. I zbog toga zli dusi likovahu i hoćahu da me otmu iz ruku mojih vodilaca. Ali sveti anđeli istaviše protiv tih mojih grehova nešto od mojih dobrih dela, a ostalo nadoknadiše darom oca mog i tako me otkupiše. I mi nesmetano krenu smo na više. Zatim stigo smo do trećeg mitarstva,
koje se zove mitarstvo za osuđivanje i klevetu. Kad nas tamo zaustaviše, ja uvideh kako je težak greh osuđivati bližnjega i kako je veliko zlo drugoga klevetati, osuđivati, sramotiti, grditi i ismevati i tuđem se grehu podsmevati, a svoje grehe ne videti. Jer takve opaki islednici opako ispituju kao antihriste koji su na sebe uzeli ulogu Hristovu i proglasili sebe sudijama svojih bližnjih, dok su sami zaslužili bezbrojne osude. No, blagodaću Hristovom, u meni malo što tamo nađoše. Ja sam se celog života svog budno čuvala da nikog ne osudim, niti oklevetam, niti da se kome podsmevam, niti koga da grdim. Istina, ponekad slušajući druge da osuđuju, ili klevetaju ili se kome podsmevahu, ja obratih izvesnu pažnju ili iz naobrazivosti dodadoh po koju beznačajnu reč, pa se odmah trgoh u sebi. Ali i to mi ovde od islednika bi ocenjeno kao osuđivanje i kleveta. No, i tu me sveti anđeli otkupiše darom prepodobnog Vasilija, pa krenu smo na više. I dođo smo do četvrtog mitarstva, zvanog mitarstvo za stomako ugađanje. I odmah izjuriše pred nas ti pogani dusi, radujući se kao nekoj dobiti od nas. Lica ovih duhova behu strahovito odvratna, jer oni izražavahu sobom slastoljubive črevougodnike i grozne pijanice. I jedni od njih nošahu poslužavnike s jelima, drugi čaše i bokale sa pićima. U stvari, ta jela i ta pića behu smrdljivi gnoj i odvratna bljuvotina. I pravljahu se da su presiti i pijani i igrahu uz muziku i sve činjahu i smevajući grešne duše koje dovođahu na njihovo mitarstvo. Ovi duhovi nas opkoliše kao psi i zaustaviše. I odmah iznesuše pred mene sva moja prejedanja, i kada tajno jedoh, i kada preko mere i potrebe jedoh, i kad kao svinja jedoh bez molitve i ne prekrstivši se, i kad za vreme svetih postova jedoh preno što je crkvenim pravilom propisano, i kad što zbog neuzdržavanja okusih pre obeda, i kad za trpezom preko mere jedoh. Isto tako oni mi pokazaše sva moja opijanja, iznoseći mi čaše i bokale iz kojih sam pila i broj ispijenih čaša i govorahu mi. Toliko si čaša popila u to i to vreme, na toj i toj gozbi, sa tim i tim ljudima. A u drugo vreme i na drugom mestu toliko si čaša popila i opila si se da nisi znala za sebe i povraćala si. A tamo i tamo pila si vina i druga pića i mnogo si pirovala i u svirku i muziku igrala, pevala, skakala i jedva su te kući odveli. Toliko si se bila napila. Usto mi pokazivahu i one čaše koje sam u posne dane radi gostiju ili radi bolešljivosti pila, a nisam smatrala za greh, niti sam se kajala. A pokazivahu mi i ono što sam nekad u nedeljne ili praznične dane slučajno popila pre svete liturgije. Sve to i mnoga moja druga ugađanja stomaku, oni mi iznošahu i istraživahu i radovahu se kao da me već imaju u svojim rukama, željni da me upakao odvedu. A ja drhtah videći sebe tako okrivljenu, i nemajući čime da se branim. No sveti anđeli, uzevši koliko treba od dara prepodobnog Vasilija, otkupiše me. A đavoli na to povikaše i silno se uznemiriše, grajeći, propade nam trud, propade nam nada. I bacahu po vazduhu hartije na kojima behu ispisani moji gresi. Gledajući to, ja se radovah, i mi krenu smo odatle bezbedno.
Putujući tako, sveti anđeli govorahu među sobom. Vaistinu veliku pomoć ova duša ima od ugodnika Božijeg Vasilija, da joj njegovi podvizi i molitve ne pomažu, ona bi mnogo propatila i prolazeći vazdušna mitarstva. A ja se usudih reći svetim anđelima, gospodo moja, izgleda mi da niko od onih što žive na zemlji ne zna šta ovde biva i šta grešnu dušu čeka posle smrti. Sveti anđeli mi odgovoriše, zar o tome ne svedoči sveto pismo koje se stalno čita po crkvama i zar to ne propovedaju sveštenoslužitelji Božiji? Ali ljudi, zaneti zemaljskim ništarijama, ne mare za to i smatrajući da je uživanje svakodnevno na jedanje i pijenje, jedu svakog dana nesito i piju bez straha Božijeg. Njima je stomak umesto Boga, ne pomišljaju da na budući život, niti se opominju svetog pisma koje govori. Teško vama siti sad, jer ćete ogladneti, teško vama koji se napijate sad, jer ćete ožedneti. Luka 6,25. I oni smatraju da je sveto pismo bajka i žive bezbrižno i razuzdano. Piruju i vesele se svaki dan, kao onaj evanđelski bogataš. No oni među njima koji su milostivi i milosrdni i čine dobra ništima i ubogima i nevoljnima, ti lako dobijaju od Boga oprošta i grehova svojih i prolaze mitarstva bez muke, radi milostinje svoje, jer sveto pismo kaže milostinja izbavlja od smrti i očišćava svaki greh. Oni koji čine milostinju i pravdu ispuniće se života. Tovit 12,9. Oni pak koji se ne staraju da milostinjama očiste grehe svoje ne mogu izbeći ova ispitivanja. Njih dograbljuje tamnoliki knezovi mitarstva koje si videla i opako ih mučeći nizvode u pakao, gde će ih okovane držati sve do strašnoga suda Hristovog. No i ti ne bi mogla proći mitarstva da te ne otkupljuje dar prepodobnog Vasilija. Tako razgovarajući stigo smo do petog mitarstva, mitarstva za lenjost. Na njemu se istražuju svi dani i časovi provedeni u neradu i zadržavaju gotovani koji od tuđeg truda žive i sami neće da rade i radnici koji primaju platu, a ne rade koliko treba. Tamo se istjazavaju i oni koji se ne staraju oko slavljenja Boga i lenje se u praznične i nedeljne dane da idu na jutrenje i na svetu liturgiju i na druga bogosluženja. Tamo se ispituje čamotinja i nehat i potanko istražuje svačija lenjost i nestaranje o duši svoj. I mnogi se odatle nizvode u ponor. I mene mnogo tamo ispitivahu i ne bih se mogla osloboditi duga zbog grehova te vrste da moj nedostatak ne bi dopunjen darom prepodobnog Vasilija. Tako otkupljenu odvedoše me odatle. I potom naiđo smo na šesto mitarstvo, mitarstvo za krađu. Na njemu nas kratko zadržaše i pošto nešto malo dado smo, pođo smo. Jer mi ne nađoše nikakvu krađu osim nekih vrlo sitnih koje sam u detinjstvu počinila iz neznanja. Odatle dođo smo na sedmo mitarstvo, mitarstva za srebroljublje i tvrdičlu. No i njega brzo prođo smo jer me gospod celog života štitio. Nisam se paštila oko mnogog sticanja, niti sam bila srebroljubiva, bila sam zadovoljna onim što mi je gospod slao. Nisam bila tvrdica, već sam rado davala nevoljnima od onoga što sam imala. Idući naviše, naiđo smo na osmo mitarstvo, mitarstvo za kamatu. Tu istjazavahu one što daju novac pod interes i one koji nečasnim načinom zarađuju i zelenaše i one koji tuđe prisvajaju. Tamošnji islednici me vrlo brižljivo ispitaše i pošto ništa ne nađoše, škrgutahu name zubima, a mi krenu smo dalje, blagodareći Boga.
Onda stigo smo na deveto mitarstvo, mitarstvo za nepravdu. Na njemu se ispituju sve nepravedne sudije, podmitljive sudije i sudije koji krive oslobađaju, a nevine osuđuju. Tamo se istražuje zakidanje plata radnicima i lažno merenje pri trgovanju. Uopšte tamo se istražuju svakovrsne nepravde koje su učinjene. No mi, blagodaću Hristovom, prođo smo ovo mitarstvo bez muke, davši nešto malo. Isto tako i sledeće deseto mitarstvo, mitarstvo za zavist. Prođo smo ne davši ništa, jer nikome nikad ne pozavideh. Iako se tamo istraživaše i ne ljubav, mržnja, nedruželjublje, nenavist, ipak se milosrđen Hristovim obretoh nevina u svim tim ispitivanjima. Istina, đavoli besno škrgutahu name zubima, ali se ja ne bojah, i mi produži smo put, radujući se. Na sličan način prođo smo i 11. mitarstvo za gordost, na kome nadmeni duhovi gorde istjazavahu za zahvalisavost, visoko mišljenje o sebi, oholost, veličanje. Tamo se brižljivo ispituje i to da li je čovek ukazivao dužno poštovanje roditeljima, ocu i majici i vlastima od Boga postavljenim, i ako se ogrešio od njih, koliko puta i u čemu. Uopšte ispituje se i sva ostala gorda dela i tašte reči. To mitarstvo mi prođo smo, pošto vrlo malo odgovara smo, i ja bih slobodna. Zatim stigu smo na 12. mitarstvo, mitarstvo za gnev i jarost. Tamo vazdušni islednici behu svirepi, ali od nas ne dobiše mnogo, a mi odosmo dalje, radujući se u Gospodu koji štiti grešnu dušu moju molitvama prepodobnog oca mog, svetog Vasilija. Potom nas srete 13. mitarstvo, mitarstvo za zlopamćenje. Na njemu nemilosrdno istjelzavahu one koji u srcu svome drže zlobu prema bližnjem i one koji vraćaju zlo za zlo. Njih odatle zlobni duhovi sa velikom jarošću odvode u Tartar. No milosrđe Gospodnje i tamo me zaštiti, jer nisam bila zlobna ni prema kome, niti sam zlopamtila učinjene mi pakosti, nego sam čak i prema neprijateljima svojim bila nezlobiva i volela ih koliko sam mogla, pobeđujući zlo dobrim. I nađe se na tom mitarstvu da ništa ne dugujem. I zbog toga tamošnji đavoli kukahu, jer odlažah slobodna iz njihovih opakih ruku. A mi produži smo dalje, veseleći se u Gospodu. I ja upitah moje vodioce svete anđele: molim vas, Gospoda moja, recite mi, otkud ove strašne vazdušne vlasti znaju sva zla dela svih ljudi koji žive po celom svetu, kao i moja, ne samo ono javno, već i ono tajno učinjena, tačno znaju i izobličavaju? Na to mi sveti anđeli odgovoriše: svakome hrišćaninu na svetom krštenju Bog dodeljuje anđela čuvara, koji nevidljivo čuvajući čoveka upućuje ga na svako dobro delo i danju i noću u sve dane života njegova, sve do samrtnog časa, i zapisuje sva dobra dela njegova što učini u ovom životu, da bi dotični čovek dobio od Gospoda milost i večnu nagradu u carstvu nebeskom. Isto tako i knez Tame, želeći da sav rod ljudski odvuče u svoju pogibao, određuje po jednog zlog duha svakome čoveku, koji stalno prati čoveka, motri na sva njegova zla dela, na koja ga lukavstvima svojim i bodri, i skuplja sve zlo što čovek učini. Zatim, sve te grehe čovekove odnosi odgovarajućim mitarstvima, gde se svaki greh zapisuje, te su tako svim vazdušnim knezovima poznati svi gresi svih ljudi na celom svetu.
I kad se duša razluči od tela i hita da uziđe na nebo k tvorcu svom, tada je oni nečastivci sprečavaju pokazujući zapisane grehe njene. Iako duša ima više dobrih dela nego grehova, oni je ne mogu zadržati. Pronađu li pak kod nje više grehova nego dobrih dela, oni je zadržavaju za vreme i zatvaraju u tamnicu neviđenja Boga i muče je, ukoliko im sila Božja dopušta da je muče, sve dok ta duša molitvama i milostinjama svojih bližnjih ne bude iskupljena. Ako se pak koja duša nađe toliko grešna i odvratna Bogu da joj nema nade na spasenje, već je večna pogiba očekuje, oni je odmah nizvode u bezdan, gde je i njima spremljeno mesto za večne muke, i tamo je drže do drugog dolaska gospodnjeg, posle koga će se ona sa telom svojim zajedno sa njim mučiti u paklu ognjenom. Znaj još i ovo. Ovim putem ulaze i istjazavaju se samo oni koji su verom i svetim krštenjem preosvećeni. A nevernici, neznabožni, idolopoklonici i saraceni i svi tuđi Bogu ovamo ne dolaze. Jer još za života u telu oni su dušama svojim pogrebeni u adu i kada umiru, đavoli im odmah, bez ikakvog ispitivanja, uzimaju duše kao svoj vlastiti udeo i nizvode ih u ponor pakla. Dok mi sveti anđeli ovo govorahu, stigo smo na 14. mitarstvo, mitarstvo za ubistva. Na njemu se istražuju ne samo razbojništa, nego i svaka rana, svaki udarac, čim bilo i gde bilo, po leđima ili po glavi ili po vratu ili po licu, sve se to potanko ispituje i na Terazije stavlja, ali mi, i tamo malo nešto stavivši, prođo smo dobro. I naiđo smo na 15. mitarstvo, mitarstvo za čaranja, bajanja, trovanja i prizivanja đavola. Duhovi na ovom mitarstvu behu u obličju gmizavaca, škorpija, zmija, aspida i žaba, da ih je bilo strašno i odvratno gledati. Ali i tamo, blagodaću gospoda mog, na meni se ništa ne nađe i mi prođo smo odmah nedavši ništa. A oni duhovi se srđahu na meni i vikahu, doći ćeš na mesto gde se istražuje blud, vidjet ćemo da li ćeš se i tamo izvući. Dok smo odatle išli naviše, ja upitah svete anđele koji me vođahu, gospodo moja, da li svi hrišćani prolaze ova mitarstva? I nije li moguće da čovjek prođe ovuda bez istjazavanja i straha koji bivaju na mitarstvima? Sveti anđeli mi odgovoriše, nema drugog puta za duše vernih što ulaze na nebo. Sve one prolaze ovuda, ali ne bivaju tako istjazavane kao ti, već samo slični tebi grešnici koji su nepotpuno ispovedali svoje grehe, stideći se i skrivajući pred duhovnim ocem svoja sramna dela. A oni koji istinski ispovede sva svoja zla dela i žale i kaju se zbog učinjenih zala, njima se gresi milosrđem Božijim na nevidljivi način brišu. I kad takva duša dolazi ovamo, vazdušni islednici otvaraju svoje knjige, ali ništa ne nalaze zapisano protiv nje i ne mogu da je učine nikakvu pakost niti da je uplaše. I duša, radujući se, ulazi k prestolu blagodati. I da si ti potpuno i istinski ispovedila sve svoje grehe i dobila razrešenje, ne bi bila ovako strašno istjazavana na mitarstvima. Ali tebi pomaže to što si davno prestala da smrtno grešiš i što si ostala mnoge godine svog života provela u vrlinama, no naročito ti pomogaše molitve prepodobnog oca Vasilija, kome si svim srcem mnogo poslužila. Tako razgovarajući stigo smo do 16. mitarstva, mitarstva za blud. Na njemu se istražuje svako bludničenje, i maštanje umom o bludu, i razmišljanje o bludu, i pristajanje u mislima na blud,
i naslađivanje bludnim pomislima i pohotljiva pitanja i strasni dodiri. Knez ovog mitarstva seđaše na svom prestolu obučen u gadnu i smrdljivu odeću, penom krvavom okvašenu, kojom se on gordjaše kao carskom porfirom, i mnoštvo đavola stajahu pred njim. Oni kad me ugledaše da sam stigla tamo do njih, veoma se začudiše, i onda iznesoše zapisana bludna dela moja i izobličavahu me, pokazujući lica sa kojima sam grešila u mladosti svojoj, i vreme kad sam grešila danju i noću, i mesta na kojima sam koji greh učinila. I ja im ne mogoh ništa odgovoriti, samo drhtah od straha i stid me pojede. Tada sveti anđeli rekoše đavolima u odbranu moju, ostavite ta davnašnja bludna dela. Ona je ostalo vreme svoga života provela podvižnički u čistoti i uzdržanju. Đavoli odgovoriše, znamo i mi da je ona davno prestala sa grehom, ali se nije kako valja ispovedila pred duhovnim ocem, niti je od njega dobila propisane zapovesti za okajavanje grehova, zato je naša. A vi ili nam je ostavite ili otkupite dobrim delima. I položiše sveti anđeli mnogo od mojih dela, no mnogo više od dara prepodobnog Vasilija, te se tako jedva izbavih ljute bede. Onda produži smo put. Zatim stigo smo na 17. mitarstvo, mitarstvo za preljubu. Tu se istražuju gresi supružnika koji nisu bili verni u braku i nisu postelju svoju bračnu očuvali neoskrnavljenom. Isto tako se tu isleđuju otmice radi bluda i silovanja. Tu grozno istjazavaju i oni, ona Bogu posvećena lica koji su svoju čistotu zavetovala Hristu, pa pala u blud. Na tom mitarstvu se i ja pokazah kao veliki dužnik i bejah izoblična kao preljubnica i pogani dusi i nemilosrdni islednici već behu gotovi da me otrgnu iz ruku anđela i svedu na dno pakla. Ali se sveti anđeli mnogo prepiraše s njima i izneše na sredinu sve moje potonje trudove i podvige i jedva me otkupiše. Ne toliko mojim dobrim delima koliko darom oca moga Vasilija. Od njegovog dara vrlo mnogo uzeše i na terazije položiše i tako moja bezakonja nadmeriše. Onda me uzeše i mi nastavi smo put. I približi smo se 18. mitarstvu, mitarstvu za Sodomiju. Na njemu se istražuju protiv prirodni gresi muškarca iz ženskinja i blud sa đavolima i sa beslovesnim životinjama i rodoskrnavljenje i druge gadosti što se tajom vrše, koje je stidno ispomenuti. Knez ovog mitarstva odvratniji od svih odvratnih i gadnih demona, sav oblepljen smrdljivim gnojem, a takve su i sluge njegove. Smrad njihov beše nepodnošljiv, nakaznost njihova neopisiva i jarost i ljutina njihova neiskazana. Oni nas brzo opkoliše, ali milošću gospodnjom ništa takvo u meni ne nađoše i postiđeni pobegoše, a mi radujući se nastavi smo put. I rekoše mi sveti anđeli, videla si Teodoro strašna i odvratna mitarstva za blud. Znaj, dakle, da ih malo koja duša prođe bez muke, pošto sav svet leži u zlu, sablazni i poganštini, i svi su ljudi slastoljubivi, i misao je čovekova od mladosti njegove naklonjena zlu, i jedva ko čuva sebe od bludnih nečistota. Malo je onih koji umrtvljuju svoje telesne požude, zato malo onih koji ova mitarstva prolaze slobodno. Velika većina koji dovde dođu, ovde propadaju. Jer opaki islednici bludnih dela dograbljuju bludne duše i odlače ih u ad, mučeći ih gorko.
I hvale se knezovi mitarstva za blud, govoreći: Mi više od svih drugih mitarstava ispunjujemo pakao svojom ognjenom rodbinom. No ti, Teodoro, blagodari Boga što si već molitvama tvoga oca prepodobnog Vasilija prošla ta mitarstva i od sada više nećeš videti zla ni straha. Posle toga stigo smo na 19. mitarstvo, mitarstvo jeresi. Tu se istražuju nepravilno učenja o veri, odstupanja od pravoslavnog veroispovedanja, maloverije, sumnje u veri, hule na svetinju i ostalo tome slično. To mitarstvo prođo smo bez ikakvog ispitivanja i već besmo na domaku nebeskih vrata, ali nas onda sretoše pakosni dusi posljednjeg 20. mitarstva. Mitarstva za nemilosrđe i tvrdoću srca. Ovi islednici behu svirepi, knez njihov ljut, izgledao je mršav i mrzovoljan, no od besa disao je ognjem nemilosrđa. Iako se neko, koji je izvršio velike podvige i postove i molitve i sačuvao svoju devstvenost i iznurio telo svoje uzdržavanjem, nađe da je bio nemilosrdan i nemilostiv, njega sa ovog mitarstva odmah odlače dole i zatvaraju u bezdan pakla, gde nikad milost doživeti neće. No mi, blagošću Hristovom, prođo smo i to mitarstvo bez muke, uz pomoć molitava prepodobnog Vasilija, koji im od svojih dobrih dela podari mnogo za moje otkupljenje. Izbavivši se od gorkih mitarstava, mi se zatim s radošću približismo samim vratima nebeskim, a vrata nebeska behu kao najblistaviji kristal. Blistala su neiskazano i na njima stajahu suncoliki mladići. Kad videše da me anđeli vode, oni se silno obradovaše što sam se štićena milosrđem Božijim izbavila od vazdušnih mitarstava i s ljubavlju nas dočekaše i unutra uvedoše. A šta tamo videh i šta čuh? O čedo Grigorije, to se ne da opisati, jer videh što oko ljudsko ne vide i čuh što uvo ljudsko nikad ne ču i što ni jednome čoveku na zemlji u srce ne dođe. Takva blaga, takve krasote. I bih privedena pred presto Božije nepristupne slave, oko koga stoje heruvimi, serafimi i bezbroj nebesnih vojnika, koji neprestano slave Boga neizrecivim pesmama. I pavši poklonih se nevidljivom i nepoznatom božanstvu i zapevaše nebeske sile preslatku pesmu, proslavljajući Božije milosrđe, koje gresi ljudski ne mogu pobediti. I dođe glas od velelepne slave, koji naređivaše svetim anđelima što me vode, da me vode da vidim sve obitelji svetih i takođe i sve muke grešnih, pa da me zatim upokoje u obitelji blaženog Vasilija. I sveti anđeli me provedoše svuda, i ja videh mnoga prekrasna naselja i obitelji prepune slave i blagodati koje je Bog ugotovio onima koji ga ljube. I moji vodioci mi pokazivahu posebno obitelji apostolske i posebno proročke, posebno mučeničke, posebno svetiteljske i posebno obitelji svakog čina svetih. A svaka obitelj beše neiskazane krasote, ogromna po širini i dužini, sa mnogim presvetlim palatama nerukotvorenim. I svuda se po tim obiteljima razlegaše glas radosti i veselja duhovnog, i viđahu se lica likujućih, i videći me, svi se radovahu mome spasenju i grljahu me slaveći Gospoda koji me izbavi od zamki vražijih. Pošto obiđo smo te obitelji, moji sveti vodioci svedoše me u preispodnju zemlju i videh strašne, nepodnošljive, ljute muke u adu,
pripravljene za grešnike. Pokazujući mi ih, sveti anđeli mi govorahu: Pogledaj, Teodoro, od kolikih te muka izbavi Gospod molitvama ugodnika svog Vasilija. I slušah tamo jaukanje, plač i gorko kukanje onih u mukama. Jedni vikahu teško nama, avaj ljutih muka, treći proklinjahu dan svoga rođenja, no ne beše nikoga da se smiluje na njih. Zatim me izvedoše otuda i dovedoše u ovu obitelj prepodobnog oca našeg Vasilija, koju vidiš, i upokojiše me ovde, rekavši mi: Sada prepodobni Vasilije vrši pomen na tebe. I meni bi jasno da sam u ovo mesto došla za 40 dana po razlučenju mom od tela. Sve to prepodobna Teotora ispriča Grigoriju u snu i viđenju i pokaza mu svu krasotu te obitelji i duhovna bogatstva i naslade i slavu i raznovrsne vrtove sa zlatolisnim i mnogorodnim voćkama i sve veselje duhovno što svet steče blaženi otac Vasilije mnogotrudnim podvizima svojim. Kada se viđenje završi, Grigorije se trže od sna i rasanivši se, on se čuđaše i divljaše onome što vide i što ču od blažene Teodore. I ustavši izjutra, ode kod prepodobnog Vasilija da po običaju uzme blagoslov od njega. A on ga upita: Čedo Grigorije, gde si bio ove noći? A on, kao ništa ne znajući, odgovori: Odmarah se oče na postelji svojoj. Starac mu na to reče: Znam da si se telom odmarao na postelji, ali si duhom bio na drugom mestu. Zar si zaboravio šta ti sve otkri Bog ove noći u viđenju u snu? Eto, dobio si ono što si želeo. Video si Teodoru i od nje si same čuo o njoj i bio si u mojoj obitelji i razmotrio si sve što mi je blagodaću Hristovom ugotovljeno za moj mali trud. Čuvši to od prepodobnoga, Grigorije poznade da njegov san nije bio priviđenje, već Božije otkrivenje njemu, izmoljeno od Boga molitvama prepodobnog Vasilija, i blagodareći Boga, on se pokloni blaženom ocu svom i ovaj ga pouči koliko beše potrebno. Bogu našem slava u sve vekove. Amin. Reč o ishodu duše pravednih i grešnih iz pisa svetog Makarija Aleksandrijskog. Jednom sveti Makarija Aleksandrijski upita anđele koji su ga pratili po pustinji: Pošto je od svetih otaca predato da se u crkvi vrši prinos Bogu za preminulog u 3., 9. i 40. dan, kakva onda od toga biva korist po dušu pokojnika? Anđeo odgovori: Bog nije dopustio da išta nepotrebno i nekorisno biva u njegovoj crkvi, jer kada u 3. dan biva u crkvi prinos, onda duša umrloga dobija od čuvajućeg je anđela olakšanje u tuzi koju ona osjeća zbog razlučenja sa telom. Dobija zato što je za nju izvršeno u crkvi Božjoj i slavoslovlje i prinos, te se u njoj rađa blaga nada, jer u toku 2 dana duši se dozvoljava da zajedno sa anđelima koji se nalaze pored nje hoda po zemlji gde hoće. Otuda duša koja ljubi telo, teloljubiva duša, luta ponekad oko kuće u kojoj je se rastala sa telom, ponekad oko groba u kome je telo pogrebeno, i tako provodi 2 dana kao ptica tražeći sebi gnezdo. Dobro detaljna pak duša hoda po onim mestima na kojima je obično tvorila pravdu. U 3. dan, onaj koji je vaskrsao iz mrtvih naređuje da se svaka hrišćanska duša po ugledu na njegovo vaskrsenje
uznese na nebesa radi poklonjenja Bogu svih. Stoga crkva ima dobar običaj vršiti u treći dan prinos i molitvu za dušu. Posle poklonjenja Bogu, Bog naređuje da se pokažu duši razna i prijatna naselja svetih i lepota raja. Sve to razgleda duša šest dana diveći se i proslavljajući tvorca svega, Boga. A posmatrajući sve to, ona se izmenjuje i zaboravlja tugu koju je imala boraveći u telu. Ali ako je kriva za grehe, ona pri posmatranju blagovanja svetih počinje tugovati i ukoravati sebe, govoreći teško meni kukavnoj. A posle razgledanja u toku šest dana svih radosti pravednika, anđeli je ponovo uznose na poklonjenje Bogu. Stoga, dobro čini crkva vršeći u deveti dan službe i prinos za usopšeg. Posle drugog poklonjenja, vladika, gospod svih, naređuje odvesti dušu u pakao i pokazati joj sva tamošnja mesta mučenja, razna odeljenja pakla i raznovrsna mučenja nečastivih, u kojima nahodeći se duše grešnika neprestano kukaju i škrguću zubima. Po ovim raznim mestima muka duša se nosi 30 dana, dršćući da i sama ne bude osuđena na zatvor u njima. U 40. dan duša se opet uznosi na poklonjenje Bogu i tada već sudija određuje duši mesto koje odgovara njoj prema njenim delima. Stoga crkva postupa pravilno, čineći u 40. dan pomen za preminule. Iz žitija prepodobnog Vasilija Novog, Ava Justin, žitija svetih za mart. Sa sajta dobrodrvoortodoks.ru